Kam idemo? Idemo... Na mami rođendan! Da začepite rođenje. A kam ju vodimo? Znate kam ju vodimo? Na mami rođendan! Mami rođendan? A to je... Idemo u restoran? Da. Aha, ali ona zna u koji restoran idemo? Ne. Nema pojma, ha? A da se ja ne znam kje se zove. Aha. Znam, tamo gdje je bio hamburger i krumpirice. Misliš tamo? Aha. Ti vidite kaj misliš? Ne, idemo negdje gdje vas dvoje nikad niste bili, a to je njen omiljeni restoran. Ajmo čekati u auto. Aj. Dobro jutro. Danas je Ani rođendan, Ana ne zna da smo joj spremili iznenađenje. Pošto sam ja jučer bila vani, malo mi se spava, ali dobro. Idemo sad joj kupiti poklon i idemo po cvijeće i onda idemo dalje što smo joj sredili. Druga faza kupovanja Aninog poklona zaželjela je trenirku toplu, pa idemo sad to naći. Trenirke ništa, nema ništa lijepo, pa smo joj uzeli bon, pa nek si sama bira i balon. Ruže ipak nisu uspjele na zelenoj tržnici jer ne rade više, pa smo se snašli sa cvijećem Skvatrića. Idemo sad u restoran dočekati ju, ona ne zna di ide i ne zna ko će doći sve. Pita mama, jel ja snimam? Mama neće snimati rajt na svoj rođendan, jel tako, dečki? Da. Ajmo otpijat. Sretan rođendan ti, sretan rođendan ti, sretan rođendan mama. Sretan rođendan ti. Pozdrav svima, dobrodošli u ženski svijet i dobrodošli u Vlogmas dan 15. 15. Danas je 15.12. Ani ročkas, koji slaviš ljubav 20. Stara sam postala 34. Do 33 je sve bilo prihvatljivo, sad je 34 i tak, i moja želja je bila da ne radim i da doma cijeli dan ljenčarim s dečkima, da mi se i to dogodi i da se zavaljamo i gledamo filmove na televiziji, jedemo kukice. Ali je moj muž rekao da se ja moram obući i da mi negdje idemo. Osjećam se kao da me voda izbacila. Ali dobro, ajdemo! Ajmo! Dok ćemo ići. Kamo? Gledati film? Da! Može! Ja ćemo samo kući dva. Može. A stvarno, daš samo kući dva? Može. Ne! Nego? Vragolasti Denis. Kam idemo, mama? Nem pojma, rekao mi je sam da ja vozim. Znaš, ja vozim. Okej, okay, ja znam gdje idemo. Da, mogu snimati, da ti ne moraš snimati. Ajmo, krenimo. Krenimo. Nemam ni naočale. I mama i tata su mi otišli. Gdje? I ne znam, rekla je da se ide naći sa sestričnom. I sad moram staviti naočale od svog muža koje mi ne stoje. Eto, i za rođena ne mogu ni svoje naočale imati. Ali gledaj kak su moje dobre. Tri. Za tri. Kako meni stanu, a prevelike su mi. Kak ti dobro stoje naočale. Daj, molim te. Znači, od svih dana, baš danas se sjećam... Kam idem ja? Ravno. Baš danas se osjećam kao da me stvarno voda izbacila. Jovina. Kako prži sunce. Da. Da vidim naočale. A ti? Tvoje smo zaboravili. Brunda. I mama isto nema naočale, Bruno. Ukrala je meni. Ste vi primijetili kako su moja djeca zgodna, ne vidite vi sad. Da budemo ih posnimili, mama ih je obukla. Oni su tako veseli kaj meni rođeno. Pa znaš gdje smo došli? Znamo, meksički. Meksički smo došli. Ne moram tako voziti. Gdje, tu? Pa ne, još ravno. Stigli smo. Ne želiš tu? Ne. Evo nas. Smo došli, oni se parkiraju. Nadam se da me ne vidi. Tu se čeka. To sve. Mama, jel voliš ti ovaj restoran? Obožavam meksički, da. A voliš ga? Pa zato smo te i tu doveli. Tako je. Nemate vi pojma. Karamba! Nemate vi pojma. Kaj ja volim? Kaj ti voliš? A ne znam te. Mama se parkira, ozbiljna je, eto viš sad kak je meni. Pa kad ne, nisam snima. Rekla nemoj me snimat, nemoj ovo, nemoj ovo. Karamba, to je ovo restoran. Da, karamba. Nije. Mexico. Šefe, čekaj, ti naočale furaš. Gdje mi je Bumba? Bumba je tam negdje. Neko Bumba otvori.
Da. Bruno, kam se ti skrivaš? Ne. Ne, ti danas ne radiš. Sakrili smo se. Koliko oni ulaze? Ne znam. Kaj hoće to? Sretan rođen. Sretan rođen dan ti. Sretan rođen dan ti. Tebe nisam. Budala. Bog slavljenica. Rekla si mi nema izbrađenja. Sjećaš se. A nema u borbi. Da. Pred vratima i te fore. Da, ovo malo je... Da, sve! Ne se ti plaće. Bruno, kaj je to tvoj balon? Kaj? Ona se plaće. Ne, više se ti plaće. Šta je bilo emotivno? Nije to poklon. Aha, poklončić otvaraš, a? Poklončić, znači sestra me ne sluša. Rekla sam njoj da prenese i mati, da od njih ne želim ništa, da bi mogu kupiti samo cvijeće. Stvarno imam sve, ne treba mi ništa. Oni su mladi, u usponu, nek čuvaju novce za sebe. Tako je. Baka, vi ste juku naručili već. Nema nigdje. Našla sam baby rozu. Jem je samo, nema smoli. Šefe, kaj imaš? Tata, ovo nije poklon. Nego? Balon. To je balon? Nije to poklon. Ajde, čuj nju. Gle mamu kak se okitila. Daj sa starom balon, baba. I daj skinite naočale. Imaj naočale, imaj naočale. Ne, ne, na očima, na očima. Pa kako ti gledaš u stanku? Ajde, pusa naši Stankovići, malo ne ovo sve gledaj. Pusa Stankovići, malo. Ajde, pusa, čuj, pusu pošaljim. Koji frajer. Ne, ne, on je frajer, pa kaj ne vidiš. Ne, pita nije. Stara baba i frajer. A di mi je mali frajer? Vito, pazi da se ne pika. Bruno, pazi da se ne pika. Što te pika? Bio je buket isti moj i ovaj. A, sorry. To nije poklon. Ana, kaj si ti pelinkova saručila? A gle ovo mi je potana. Gle kak je lijepo. On mami kaže da ovo nije opće poklon. Nego? Šta je to, Bruno? Šta je to? Balon. Ma da. A nije opće poklon. Pola. Ne, led, samo probaj poklon. Da ti voliš Coca-Colu. Smrdi. Kaj? Ja sam počela jesti. Dobar tek. U, baka je vaša dobro izgleda. To je tvoja porcija. Ja bila jedna. To je moj. Mama isto jede po mi. Dobar tek. Dobar tek. Ajko stara. Kak se ti se najela? Idem, počistila si tanjur. Spavanje doma. Da? Dobro. Bilo fino. Nina, zadovoljna. Matija, goriš. Taman, deda, se briše. Baka. Super. Dobro. Bruno, je se najeo? Ne. Hoćeš još? Ne. Nećeš, je li bilo ljuto? Da. Je, ljuto je bilo. Koji si se ti stavljao, ovaj tu? Daj ga malo popi, ajde. Da, ti si crveni, jel da? Ajde ti crveni popi. A daj, ajde, malo, Bruno, malo, ajde. Ajde, ajde. Fin. Vito, gotovo?
Hvala, doviđenja. Hvala. Doviđenja. Doviđenja, hvala. Aj, slavljenica. Doviđenja. Pozdrav. Hvala, šefe, bok. Bok. Daj se okreni da vidim kaj ti to puna si, vidio kak je puna. Nice. Hoćeš me slikat sa ljudima? Eto se slikamo svi. Ajde. Mogu ja sam ne. Ne, sad ću ja. Ajde na fotku, Bruno, ajde. To ti bubica moj. Ajde, Bruno, dođi da se vidiš. Ajde. Znači, došla sam u stan, a ovo me dočekalo tu. Tako da, ne znam kad su to napravili. Moja dekica. Tvoja dekica. Pa čekaj, je li to mamin rođendan ili tvoj? Moj. Kako, od kuda krenem? Čekaj da vidim. E, znaš da kaj je to? Ne, ne znam kaj je to. To je dekica za životinje. Pa vidim. A ti si mislio kaj? Ne, ne, znam ja da je to to. Ali? Ali to ti je bila neka povlastica ako kupiš ovo ono, onda ovo dobiješ, kao... Za neki kikiriki. Onda rekao Peru ili neko će dobiti. Ja ću to dobiti. Bruno. Bruno će dobiti. Ja ću to dobiti. Ajde, ajde, daj. Daj da vidim. Pijama mamina. To neka Christmas. Kak je mekana. Bruno. Daj se mekaj, Bruno. Mama, svaki dan se valjda potrebi. Po meni, ha? Sad sam gotova. Kako si toga uzeo? Sve. Kaj pa. Božić? Ne, rođendan ti je. Tvoje. Još jedna pidžama. Još jedna mekana. Znači ovo je pidžama rođendan. Pidžama rođendan. Ja sam rekla da hoću sa mekanom. Daj da vidim. Daj moje. E sad već imam tri nove. Ovo je ovo. I ono pa sebi četiri, sad svaki dan u druge. Sad ovo otvori, ovo je crveni. To? Da. To ima veze sa ovom zadnjom pidžamom koju si otvorila. Tamo. Nice. Bruno. Pa daj da vidim i sa šljokicama. Da, šljokica i čini mi se da je sparen, jel da, uz ovu. Je. Pidžamu, tak da si nice. Kompletić. Čujte vas dvoje mekani. Baš je mekana, jel da? Može dalje? Može dalje. Kaj je to? Daj da vidim. Pa daj! Brundo! Daj da vidim! I još jedan paketi. Pa znaš kaj je to? Kaj? Pa to će biti cijeli dan. Gle, vidi. Pa ja znam da to vidim. Gle kak je dobro. Yes. Wow, od sad ne idem nigdje, sad samo od doma radim. I sad vam samo u pijamama snimam. Pijama party. I ja samo sam doma, ne idem u vrtić zbog pijama. Pa da, sad ti? Trgaj, trgaj. Daj da sad ja vidim. Ne može. Čekaj da ti pokažem kaj je to. Čekaj da vidi. Da gle, vidiš. Vidi ovo, Bruno. Gle. Biću, tak će mi biti toplo. Vidi ovo. Juhe, kaj ima. Jedno te čekam vidjeti u tome. E, ovo mi je najbolji poklon. Ja ne znam koju ću prije nositi sad. Sve su tako mijekane. Koljači. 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 Kako je lijepo, thank you. Jako je lijepo. E, a čekaj da vam pokažem, i od tate i mame sam dobila još jednu mekanu. Ajde. Znači sad ih imam, ne znam, nisam brojala koliko ih imam. Mekano. Mekano, medo. Medo. I gle sad gornji. Ču njega, čekaj da pokažem. Medo. Vidite ovo, suhek ima. I tu za grli, medu. To je mamino. Medo.
Mekani rođendan! Ja se te volim, Meto. Znate, najviše u životu mi fali sna i da se mekam. Želim da mi druga godina bude samo da se mekam. Čujka. Bokić. Bokić. Evo, mama je zekana, ne znam zašto, meni, pa da, to su kao uši, kaj ti misle zec. Kako, mami, budem jedan, nema rep. Nema rep, dobro. Dalje. Spektakularan rođena, samo za mene. Medo. Da su to kosti, vidim, sape. Cool, sljedeća, kaj si sad, Medo, Zeko? A ti mene već snimaš. Zeko? To daj tebi. Evo, Zeka doma. Dobar Zeko! Dobar Zeko. Jel dobar? Odličan. Jel mekan? Da. Spektakularan. Ovo je već minka, ovo je već za van. Ovo je već idem na kavu, tako. Ajde, ugrtač. Evo, šljokićasta, da snimite šljokice. Medek! Opa, opa, opa! Da. Evo, mama u Christmas izdanju. Evo, ovako ćete me vidjeti na božićno jutro. Svaki dan se te lovi da se mekam. Mekanju. E, sad ja moram kupiti i vama i tati božićnu piđamu da svi budemo božić. Ma ne moraš, u redu. Mekanu! Mekanu. Redovar. Svaka na svoj način. Da. Pa ovo ti nekako najbolje, ovo su ti gljekotajice, su baš i lijepi kroj sve. A one su mi fora i one hlače, ona ova od tvojih mi isto slatka s tim medek. Svaka na svoj način. Idemo piti kavu zajedničku. Aj bok. Trak sam u srcu drag. Iba. A mi smo vam neći kada porem. E pa da, pa daj pokaži. Čemo to papat sada? Ne. Ti hoćeš snimat? Da. Ali muzika mi je, pa mi to smeta. Aha, ajde ti izgasi muziku. Matija, šestam se. Sretan rođendan ti, sretan nana, sretan rođendan ti. Ja to uopće nisam skušala. Uči! Čekaj, zamislim želju! Zamislila je! Bravo! To sam. I nastavak mog rođendana završava baš po mom guštu. Kopice su spremne. Jer uvijek je mamin rođendan. Je. Kopice su spremne. Film je spreman. Idemo gledat samo kući. Jedan. I spremni smo za filmsku večer. Krećemo. Nas četiri idemo gledat samo kući, uživati. To do kraja. Da, a ja ću vam onda ovaj video odjaviti sutra. Kada ću vam i reći što vam darujem, a sad idemo živati sa svojim dečkima. Sretan mi rođendan. Sretan rođendan. E, dečki, hvala vam na najljepšem danu. Posebno tebi, tata. E, služajte. Služajte, ženski svijet. Ja nam šalim pusa, ja šalim kokice. I najveća hvala mami, tati, nini, mati, svima koji ste se jako, jako potrudili, ogromno vam hvala. Naravno i svima vama koji ste mi čestitke slali, prekrasne i tak dalje. Sad idemo živati s dečkima. I evo me jutro nakon rođendana. Kao što vidite u rođendanskom poklonu, ovo je jedan od rođendanskih poklona Bojanovih. Predobre su mekane pidžamice, rođendan ste vidjeli, bio je prekrasan, mislim da mi je to jedan od najljepših rođendana do sada. Nisam apsolutno ništa očekivala, rekla sam da ga ni ne slavim i stvarno sam mislila cijeli dan provesti samo doma, ali ovako je ispalo najbolje, znači nije moglo ispati bolje od toga, znači u krugu najmilijih, meni najdražih osoba, jedino mi je falila baka. Koja je bolesna pa nije mogla biti, ali imala toliko lijepu čestitku koja je
ovako privatna pa joj nisam uopće stavljala i falila mi je teta i falio mi je deda, njima je jako velika pusa. A što se tiče darivanja za moj rođendan, što sam ja vama zapravo odlučila darivati? Kako na Instagramu cijeli 12. mjesec darujem svaki dan, tako sam odlučila da na svoj rođendan vi mene darujete. Znači, da za moj rođendan vi mene darujete. Meni najveći i najljepši poklon je da donirate onima koji se ne mogu zauzeti sami za sebe, koji se ne mogu izboriti sami za sebe, a pogađate koje to? To su životinje. Znate da sam ja luda za životinjama, obožavam životinje i smatram da životinje sve koje jesu na cesti, na ulici su velika krivica čovjeka, jer je čovjek to napravio, znači da sterilizirate i da brinete o svojim životinjama, njih ne bi bilo na cesti, tako da nitko drugim ne može pomoći osim nas ljudi. Pa ja bih htjela, ako nikako ne možete udomiti, barem da odete do azila nekog, da volontirate, da im poklonite svoje vrijeme, da šerate njihove objave, postove o životinja koje traže dom, jer nikad ne znate ko će ih udomiti. Znači, postoje razne načini kako im možete pomoći. Možete im odnijeti u azil hranu, možete im odnijeti dekice, igračkice, sve što im je potrebno. A ako za ništa od toga nemate vremena, znači za ovo ne postoji opravdanje, ovo mislim da imaju svi. Sada ću vam navesti, naravno ima ih milion, ali ja sam sada eto slučajnim odabirom izabrala tri azila, tri skloništa za životinje, od kojih ću vam sada tu napisati broj telefona i molim vas da nazovete. Znači, cijena po svakom pozivu je 5 kuna plus PDV. Mislim da toliko svako može odvojiti, a sad zamislite kolike tisuće i tisuće vas gledaju moja videa, da svako od vas samo jedan poziv obavi, samo jedan, znači ne morate ni sve tri zvat, ali jedan poziv za te koliko novaca bi se tamo skupilo i koliko bi im se pomoglo i olakšalo, zato što oni njih i hrane i liječe, a to sve košta. Tu mi je podsjetnik da vidim koga sam odabrala, znači ovako, prvo koga želim da nazovete i poklonite mi to za rođendan je udruga 9 života iz Osijeka. Njihov broj telefona je 060-989-898 i cijena poziva je 5 kuna plus PDV, što znači 6 kuna i 25 lipa. Druga udruga koju želim da nazovete je udruga za dobrobit i zaštitu životinja Indigo. Njihov broj je 060-980-980. Isto je cijena poziva 6 i 25. I treća udruga koju želim da nazovete je udruga Sklonište Dobrote. Oni se brinu o macama s ulice. Znači 060-822-822. I tu vam je cijena poziva 3,75 za fiksne mreže i 5,05 za mobilne mreže. Mislim da fakat vas puno ne tražim za svoj rođendan, tako da evo, to će mi biti najljepši poklon za rođendan, pa molim vas to napravite. I to vam je to za moj rođendanski video. Ovo je bio moj rođendan, ovo je bio moj najljepši rođendan, velika pusa moje cijeloj obitelji, velika pusa svima vama koji mi šaljete brdo čestitka koje još nisam stigla sve ni pročitati, ali predivne su, hvala vam na tome. I idemo samo jako u 34. godinu, već sam stara baba. Hvala vam na gledanju ovog tu videa, lajkajte ga, šerajte, pretplatite se na kanal Ženski svijet, i to mi je isto poklon, i vidimo se u Vlogmasu dan 16. Bok!